Ovo je priprema za drugo veče. Ovo je priprema za drugo veče, jeste, koje je po meni bilo uspešnije od prvog. U stvari, pesma je drugačija, balada i vidi se veoma dobra moja interpretacija. Ovde se može vidjeti crveni Monin komplet. Inače, Mona je modna kuća čiji sam ja zaštitni znak, zaštitno lice za najnoviju kolekciju. Ona me je kompletno obukla i za scenu, znači obe haljine su njene, a i za dnevne i večernje varijante, za koktele. Ja mislim da imamo nekoga na vezi. Pa dobro, da, ali sada je jako nezgodno, moram reći gledalcima, pošto je ovaj prilog u kontinuitetu, jeste 62395 otvoren za pitanje Nataše, uključit ćemo vas u program, ali samo malčice strpljenja da prođe ovaj prilog, jer ne možemo sad tehnički da ga prekinemo na pola. Molit ću sad tonski. Ne idem masaci hladni, zato što sam seljan. Dobro, videli smo da voliš da jedeš slatko. Da, videli ste ulazak u taksi, odlazak iz Radisona, fantastičnog hotela, mahali smo Radisonu sa suzama u očima. Ovo je priprema za drugo veče, oblačenje te stvarno lepe, heklane haljine Monine. Bilo je tu problema, čini mi se na opačke prvo obukla, jeli? Pa onda i ovo nanovo. Ali Mladen je tu stvarno, sem što mi je drug, jako veliki profesionalac, zato što prvo trpi moju nervozu koja je evidentna pre svakog nastupa. I stvarno vodi računa o mom izgledu kompletno, može se vidjeti ovde. On to savršeno radi i mislim da jako lepo sarađujemo. Tu saradnju sigurno se nećemo prekinuti nikad. Videli smo da je dozvolio ipak Mladen da te malo šminkaju šminkerke tamo profesionalne, mada smo svi zajedno zaključili da nisu baš kao naši šminkeri. Tako je. Tako da smo mi korigovali tu šminku kasnije. Međutim, frizer je bio nešto malo bolji. Frizer je bio super. Ja sam mu se dopala i eto, odlučio da mi posveti malo više vremena nego ostalima. Tako da mi je za drugo veče napravio predivnu frizuru koju ćemo moći da vidimo.